Dobar dan. Pozdrav uživo iz studija televizije Zona Plus. Prvi put u 2020. godini. Puno toga lepog poželjela sam vam u poslednjoj prošlogodišnjoj emisiji. Da ne ponavljam lepe želje, samo ću vas podsjetiti da nikako ne zaboravite da zdravlje jeste broj jedan u željama svih želja. I kao što u jednoj od ovih emisija tokom proteklih 5 godina ispričah sticajem okolnosti, nekada sam tražila, kad mi ljudi čestitaju novu godinu, rođendan ili bilo koji lep povod, da nastupe sa nekom konkretnom željom, jer sam smatrala da je zdravlje nešto što se podrazumeva i da se bolesti dešavaju tamo nekom drugom. Međutim, kad vas život demantuje u tome, onda shvatite šta su zapravo prioriteti, pa naučite da cenite te iste i shvatite važnost zdravlja, ne samo kao reči, već zdravlja kao entiteta koji je dragocenost. Sve ostalo bude puno lakše i bezbolnije kada ga imate. Ova uvertira danas, uživo u studiju televizije Zona Plus, nije slučajnost. I nije slučajnost što ću vam uz pregršt lepih želja koje sam vam uputila pre 3 nedelje u ovom istom studiju predstaviti mog dragog gosta. Posle tačno 3 godine u emisiji Život preko reda, docent dr. Tomislav Kostić, kardiolog. Doktore Kostiću, dobar dan i dobrodošli u ovu emisiju. Dobar dan, hvala na poziv. 3 godine su prošle od našeg posljednjeg susreta u ovoj emisiji i subjektivni utisak bude malo drugačiji u odnosu na realnost. Čini se da je taj period kraći, bar s moje tačke gledišta. Za ove 3 godine verujem da ima puno pozitivnog pomaka u vašem životu, generalno, pre svega u karijeri. Nagrada 11. januar, o kojoj naši gledalci već sasvim sigurno više nego dovoljno znaju, koju ste nedavno dobili, a znamo takođe i da je reč o najvišem priznanju grada Niša. Ja vam sada čestitam i s obzirom da je to na izvestan način kruna vašeg dosadašnjeg rada i karijere, da se vratimo unazad, da pogledamo u retrovizor i da kažemo za ove 3 godine čega još novog ima. Pa, pre svega, hvala na ovako lepom uvodu. Ta nagrada jeste došla kao vrhunac neke moje karijere sada, ali činjenica, dosta toga se radilo u prethodno vreme. Ja sam pre 3 godine ovde bio. Povod je bio organizacija Svetosavskog bala. Sa gospodinom Ivanom Redijem smo bili gosti i tada smo organizovali taj donatorski bal vezano za nabavku testa fizičkim opterećenjem Ergo bicikle, koji je dan danas upotrebi u kliničkom centru Niš na našoj klinici za kardiologiju. Ja sam jako bio ponosan tada jer se ta akcija završila više nego uspešno, zahvaljujući dobrim ljudima, građanima Niša i na neki način sredstvima javnog informisanja i vama. Mi smo prošle godine, znači pre mesec dana, realizovali još jedan projekat, a to je test fizičkog opterećenja, tzv. Ergotraka, donacija zahvaljujući određenim kompanijama i vrednost donacije je bio popriličan. Ja bih se zahvalio kompanijama koji su učestvovali u tome, jer na neki način taj segment neinvazivne dijagnostike u kardiologiji smo zaokružili na jedan lep način. Ostao je problem vezan za holter EKG monitoring i mi smo, zahvaljujući gradu Nišu pre svega i privrednicima grada Niša, to jest klubu privrednika grada Niša, kojim bih ja ovom prilikom pozdravio na čelu sa gospodinom Draganom Miloševićem, uspeli da dogovorimo donaciju vezanu za nabavku 5 holter EKG aparata, čim bi se lista čekanja, odnosno lista zakazivanja koja je bila poprilično velika kada je u pitanju ta neinvazivna dijagnostika značajno smanjila i to je u planu krajem ovoga meseca da klub privrednika organizuje to. Sve je na dobrom putu i ja bih se ovom prilikom još jednom se njima zahvalio. Kada je u pitanju ovo priznanje, jako sam ponosan i srećan. I ja sam to i na samoj dodeli izjavio. U životu jednog lekara dođu brojna priznanja, uglavnom sa stručnih sastanaka, svojih udruženja,
dosta toga se radilo, pogotovo sve moje kolege, ali kad to priznanje dođe iz grada u kome ste rođeni, u kome ste gradili karijeru, onda to priznanje dobija status ovako jednog najvrednijeg priznanja, mnogo pacijenata iz ovog grada i samim tim ja sam to priznanje preusmerio na celu kliniku, na zaposlene ljude tamo, jer kardiologija 21. veka je i ranije jedan timski rad pre svega, naročito iz oblasti interventne kardiologije, gde jednostavno pojedinac ne bi imao neke velike šanse. To je jedna mašinerija gde su svi segmenti uključeni, počeo od medicinskog osoblja, medicinskih sestara, tehničara, preko ostalih kolega lekara. I ja bih se ovim prilikom još jednom svima njima zahvalio. Zahvalio se mojim profesorima, mentorima, ljudima koji su imali uticaj na moju karijeru, jer, kažem, svega toga, ovoga ne bi bilo da nije bilo ni njih. I meni je drago što smo mi kao kolektiv na neki način jedna kompaktna cjelina koja je se izdigla i na neki način afirmisala pozitivno i u samom kliničkom centru Niš i od otvaranja kliničkog centra Niš. Kardiologija je ovako najfrekventnija grana medicina jer dosta pacijenata prođe kroz naše ambulante, a i u samom svetlu kardiologije Srbije i Evrope, jer mnogo naših lekara je uključeno u rad i Udruženja kardiologa Srbije i organizaciji mnogih sastanaka u Srbiji i u Evropi, tako da ovom prilikom je veliki pozdrav za njih i drago mi je što sam deo te celine. Jasno je da ste timski igrač i to je jako značajno kad se čuje od nekog ko dobije značajno priznanje, nagradu ili bilo šta slično što je potvrda i satisfakcija za postignute rezultate, pa potencira svoje saradnike, kolektiv i ekipu sa kojom sarađuje, odnosno radi. Zapravo su to stvari koje više govore o vama nego o bilo kome i bilo čemu. Kada je reč o statistici, gledala sam neke intervjue i neka vaša gostovanja. Ne znam da li znate tačan broj vaših pacijenata, odnosno pregleda koje obavite. Podatak se kreće od 300, 400, 500 na godišnjem nivou, pa od 2006. godine koju ste pomenuli. Onda koliko to bude od prilike intervencija i pregleda? Kardiovaskularne bolesti su ovako problem broj jedan, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi i u svetu. Naša zemlja spada u region visokog rizika za kardiovaskularne bolesti, pre svega zbog načina života, a i genetike koja je podložna za ovaj region. Tako da kroz kardiologiju prođe veliki broj pacijenata. To otprilike na godišnjem nivou izgleda ovako. Prošle godine smo u našim prijemnim i specijalističkim ambulantama imali preko 33.000 pregleda. Znači, preko 33.000 pacijenata je prošlo kroz naše ambulante. Urađeno je preko 14.000 ultrazvučnih pregleda. Urađeno je preko 3.500 elektronskih kontrola kod pacijenata sa pacemakerom, preko 500 ugrađenih pacemakera, preko 2.500 urađenih koronarografija, 1.500 intervencija sa ugradnjom stenta. Tako da su to stvarno impozantne brojke. Ono na što ja potenciram jeste da ta dobro organizovana služba, naročito interventne kardiologije, sa pripravnošću i pripremnim ekipama 24 sata dnevno, koja omogućava brzo zbrinjavanje urgentnih pacijenata. Od otvaranja novog kliničkog centra mi imamo definitivno bolje uslove za lečenje, pre svega za rad, a naši pacijenti i sami vide te bolje uslove. Imamo dobru saradnju i sa Ministarstvom zdravlja i sa Upravom kliničkog centra. I kažem, od otvaranja nove angiosale, veliki broj pacijenata ne samo grada Niša, nego i ostalog regiona sa juga Srbije i okoline dolazi u hitnim situacijama. To je najčešće akutni infarkt miokarda, koji je ovako najvulnerabilnija grupa pacijenata, gde treba brzo reagovati, gde treba brzo pacijentu pružiti pomoć. Naša organizacija službe je bila takva da smo imali pripravnu ekipu 24 sata non-stop u novom kliničkom centru i ti pacijenti su zbrinjavani u novom kliničkom centru i drago mi je da su na kraju krajeva i brojke ovakve. Dosta toga se promenilo protekle godine. Od 2006. je bila pretposlednja statistika našeg zavoda Batut koji je kazao da 56% pacijenata, 56% ukupno svih smrtnih ishoda su kardiovaskularne bolesti.
tu spadaju cerebrovaskularne, naravno, bolesti. Taj procenat je u padu, 51% iz 2016. godine. Znači, sve to govori da nekako nove metode lečenja, mere prevencije, tu veliku ulogu igraju i sredstva javnog informisanja, imaju ulogu na samu zdravstvenu kulturu naših pacijenata, na podizanje svesti, na to da, a s druge strane, naš zadatak je da mi implementiramo nove metode i lečenja i dijagnostike i terapije kada je u pitanju kardiologije i sve je to doprinilo da smo na dobrom putu. Još uvek je to velika brojka, još uvek je to ogroman broj pacijenata, ali kažem ono što je dobro jeste da se pacijenti onako kao što se leče u Evropi, leče se i kod nas. Znači, terapija akutnog infarkta miokarda, terapija poremećaja srčanog ritma se identično leči i u zapadnim zemljama koji imaju mnogo bolje uslove, veći budžet, bolje tehnološke device. Kod nas se identično leči i samo zahvaljujući pre svega intenzivnoj i napornoj edukaciji pre svega svih lekara tamo i osoblja koji su edukovani za tako nešto. Kažem, to nije lak posao, naročito jer je rad u angiosali jedan od najtežih poslova, mogu slobodno kažem, u medicini, pre svega zato što se radi u zoni zračenja i svi mi znamo kako je to raditi tamo, tako da je neophodna na neki način dobra organizacija cele te službe. Ja stvarno sam ponosan na taj segment i na celu kardiologiju Nišku uopšte. A kada je reč o poređenju stručnosti, ako se zapravo bilo kakva paralela može povući, govorimo o stručnjacima u inostranstvu, podatak da imate recimo 32 naučna rada koja su, govorimo o međunarodnom nivou, pretpostavljam da dosta putujete u cilju sopstvenog usavršavanja, usvajanja nekih modela, ali možda i u cilju prenošenja nekih znanja vašim kolegama iz drugih zemalja. Ima li nekih novih poduhvata koje vidite na delu kad odete u inostranstvo? Nezahvalno je govoriti o poređenju u pravom smislu te reči, ali da li neke prednosti koje vidite možete da implementirate u radu u sopstvenom gradu? Pa pazite, to su apsolutno u pogledu edukacije naših kadrova. Mi ne zaostajemo za njima, ali problem je sa tehničkog aspekta veliki budžeti tih zemalja dovode njih u prednost kada su u pitanju implementacije nekih novih device-a koji kod nas kasne koju godinu. Kažem, u ovom segmentu se mi borimo definitivno da našim pacijentima omogućimo sve te nove metode i lečenja i dijagnostike i terapije. Edukacija u životu jednog zdravstvenog radnika je neophodna. Medicina je grana koja napreduje i zavisi od tehnoloških dostignuća. I jednostavno, medicina 21. veka prati u korak i inženjering i tehniku. I to je jednostavno neminovnost da bi dobro lečili naše pacijente, naše ljude, neophodna edukacija, medicina se menja. Drugačije se lečio pacijent pre 10 godina, drugačije se leči sada, dolazi se do novih saznanja. Svake godine imamo naše stručne sastanke i u zemlji i u inostranstvu, godišnji Evropski kongres kardiologa, gde izlaze uglavnom nove smernice za lečenje određenih populacija pacijenata na neku godinu za određenu vrstu kardiovaskularne patologije. Mi smo u obavezi da pacijenta lečimo po principima takozvane dobre kliničke prakse i dobrih smernica, najnovijih smernica, i u tome se trudimo. Organizacija naše klinike i naše kolektive jeste i takva da svake srede mi imamo lično stručni sastanak na našoj klinici gde je ta tema stručnog sastanka svake srede drugačija, ali uglavnom vezana za najnovije vodiče iz oblasti kardiologije. Imamo i goste sa strane, uglavnom se tu razmenjuju neka iskustva i, kažem, radimo kontinuirano na toj kontinuiranoj edukaciji vezano i nas samih, ali i pokušavamo da taj korak sa svetom, što se kaže, održimo. I drago mi je da je generalno kardiologija u Srbiji ovako se dobro pozicionirala kada se gleda Evropa u globalu.
recimo naše udruženje kardiologa, naša grupa za interventnu kardiologiju i za pacing ima jednom godišnje kongrese koje organizuje, to su uglavnom u Beogradu, gde se vidi u suštini koliko smo mi u korak sa Evropom i svetom, jer i mnogi vodeći evropski i svetski stručnjaci budu na tom kongresu. Znači, dođu i da nam pruže podršku i da razmenimo iskustva i to je na neki način dokaz da se ovde dobro u Srbiji radi. Što se tiče same niške kardiologije, mi od unazad 15. godina imamo naš kongres kardiologa. Ove godine će biti oktobra meseca, 3 dana, a svake druge godine gde okupimo veliki broj lekara, gde na neki način se nastavlja ta edukacija koju kažem, kontinuirano sprovodimo. I to je jedna neminovnost, a i drago mi je što smo pokazali da je to dobar način rada, jer, kažem, i naši građani mogu da budu sigurni da se ovde sprovode najnovije metode lečenja kada su u pitanju kardiovaskularne bolesti. A kako vi postižete sve? Pomenuli smo one naučne radove koji mene uvek posebno interesuju. Pomenuli ste maločas hiljade pacijenata. Pomenuli ste i kongrese. Kakva je organizacija života jednog uspešnog čoveka koji treba i da piše između ostalog? Kad to sve postižete? Na koji način organizujete svoj život? Imate i porodicu i toliko polja na kojima ste uspešni? Pa ne samo ja, nego i moji kolege koji se bave naučnim i stručnim. Svi se u nekom segmentu bave naučnim i stručnim radom. Na kraju krajeva i naša katedra za internu medicinu, Medicinsku fakultetu, Univerzitetu u Nišu, i mi koji smo njeni članovi imamo i obavezu da u skladu sa akreditacijom fakulteta objavljujemo i budemo na tom polju aktivni. Tako da je na neki način to i naša radna obaveza, ali kažem, veliki broj pacijenata prođe, veliki broj nekih novih saznanja. Sve to možemo pretočiti u određene istraživanja, u određene naučne radove, pisati naše zapažanja, ali, kažem, to iziskuje definitivno dosta vremena, iziskuje dodatni napor, ali, kažem, sve je stvar dobre organizacije. Znači, u slučaju dobre organizacije vremena ima. Ja definitivno i za sebe mislim nekada je 24 sata malo u jednom danu. I to je, na kraju krajeva, to je odlika 21. veka i društva u kome živimo, ali činjenica da stvar dobre organizacije može da reši sve. Tako da, na kraju krajeva, što se mora, mora se, tako drugim rečima. Da. Setih se dok pričate sada da ste prilikom jednog obeležavanja dana Medicinskog fakulteta dobili takođe prestižno priznanje. Podsjetite me o čemu se radi. To je bilo nedavno, pre godinu ili dve, tako? Školska 2016-2017. Izašao je rad moj i grupe autora u eminentnom evropskom časopisu International Journal of Cardiology. I to je rad koji ovako se dobro kotirao tada. Na koju temu? Na temu manifestacija lajmske bolesti kod pacijenata, kod kardiovaskularnih komplikacija kod pacijenata sa lajmskom bolešću. I zahvaljujući tom radu, Medicinski fakultet u Nišu nam je dodelio priznanje za tada najbolje i najviše rangirani naučno-istraživački rad u toj školskoj 2016-2017. godini. Da, sećam se toga. Baš je bilo, da kažem, upečatljivo i događaj sam po sebi i ta dodela. Evo, pitaću kolege iz režije, ukoliko ima mogućnosti da vidimo, možemo i da uključimo nekog gledalca ukoliko ima pitanja. 018-415-07-03. Da ne bi priča bila stereotipna, neke teze kada je reč o kardiologiji jesu konstanta, pacemakeri, stentovi, invazivne, neinvazivne metode, sve ono što se vrti vrlo često u medijima, a što je jako značajno za informisanje i neukih gledalaca i onih koji nemaju ili imaju minimum znanja iz medicine. Ja bih sada volela da se malo razlikujemo, uslovno rečeno, i da govorimo više o prevenciji.
i za laike. Prevencija jeste nešto čime možemo, možda ne sprečiti, ali preduprediti neke bolesti. Najplastičnije rečeno. Kada je reč o kardiologiji, ako ja nemam nikakvih smetnji kardiološke prirode, ako mi je dobar krvni pritisak, ako prosto nemam nikakvih problema, o kakvoj prevenciji možemo govoriti? Šta je to što jedan prosečan čovek u današnje vreme koji nema problema može da radi, a da se to što radi za svoje zdravlje naziva preventivnim merama da sačuva, odnosno zaštiti svoje srce od potencijalne bolesti ili opasnosti? Pa u tom slučaju o kome ste vi sada govorili, tada je reč o primarnoj prevenciji. Dobro. Znači, primarna prevencija je mera prevencije kada želite da prevenirate nešto što se još nije dogodilo. Da. A moguće je da se dogodi. To moguće je, to niko ne zna da li će, da li će, ali ne mora. Nivo sekundarne prevencije obuhvata onu populaciju pacijenata kod kojih se taj neželjeni događaj, pod znakom navoda, desio. I onda vi merama prevencije, sekundarne prevencije, prevenirate da se taj događaj ponovi. Znači, to je nivo sekundarne prevencije. Nivoi, odnosno intenzitet primarne, intenzitet sekundarne prevencije, to kako ćete vi reagovati, kako ćete deliti, zavisi da li je primarna, da li je sekundarna i u kojoj vrsti bolesti se radi. Jer kardiologija je širok pojam, kardiovaskularne bolesti su širok pojam. Ono što se sada, što je u fokusu i šta je najfrekventnija, najvulnerabilnija, najosjetljivija grupa pacijenata jeste takozvani akutni koronarni sindrom, gde spada i akutni infarkt miokarda. To je takozvana koronarna bolest. Ono šta je opasno i šta, na šta jednostavno mi pokušavamo da i ranije dijagnostikujemo i dobro lečimo, je da ta bolest se može javiti iznenada. I, nažalost, u određenom procentu slučajeva može se završiti smrtnim ishodom, koji je nekad prva manifestacija recimo akutnog infarkta miokarda. I dalje u 21. veku i kod nas u Evropi akutni infarkt miokarda ima van hospitalnu, znači van bolničku smrtnost koja je negde 30%. Znači, negde 30% pacijenata u tom akutnom infarktu miokarda u datom trenutku može imati taj neželjeni ishod i završiti sa smrtnim ishodom. To je ono na što mi moramo da preveniramo i da na neki način detektujemo tu vulnerabilnu grupu pacijenata, tu osetljivu grupu pacijenata. Kada pacijent sa akutnim infarktom miokarda dođe u bolnicu, taj procent smrtnosti pada drastično, znači ispod 5% sad po novim metodama lečenja. To je zlatni sat? Zlatni sat je jedno pravilo u kardiologiji, jedan, mogu slobodno reći, zakon kada je kardiologija u pitanju, jer je što je duže vreme do otvaranja koronarne arterije koja je odgovorna za taj akutni infarkt, to je oštećenje srčnog mišića veće. Što znači da u tom zlatnom satu treba što pre reagovati, jer je tad procenat oštećenja srčnog mišića najmanji. Znači, što se pre otvori, drugim rečima, što se pre otvori koronarna arterija, time sprečavate oštećenje srčnog mišića. Koje što duže vreme traje, je praktično ulazi u neku irreverzibilnu fazu, nepovratnu fazu, gde posle nemate mnogo uticaja na taj stepen oštećenja. Zato je bitno da kao urgentna grana medicine mi imamo te pripravne ekipe i za terapiju akutnog infarkta miokarda i za ugradnju privremenog pacemakera i za mnogi druge stvari na praktično 4 različita punkta u novom kliničkom centru gde su pacijenti na neki način brzo sagledavani i gde se brzo reaguje i brzo daje terapija. Dobro, vratimo se prevenciji. Prevencija, što se tiče mere primarne prevencije, znači, napomenuli smo, znači, pacijenta, ako imate čovjeka koji nema nikakve simptome, u tom slučaju mere primarne prevencije obuhvataju izbjegavanje svih onih faktora rizika za kardiovaskularne bolesti koje možemo menjati. Postoje faktori rizika koji su promenljivi i možemo ih menjati, a to su pre svega prestanak pušenja, adekvatna fizička aktivnost, smanjenje nivoa šećera u krvi, u slučaju dijabetar, zna se da je dijabetes veliki faktor rizika za kardiovaskularne bolesti,
zatim sniženje masnoće u krvi, takozvane te hiperlipidemije i njihovo smanjenje u merama primarne prevencije, adekvatna kontrola krvnog pritiska. Znači, to su smanjen unos soli, znači soja je značajan faktor rizika za kardiovaskulne bolesti i, kažem, to su te mere primarne prevencije koje možemo promeniti. Mere, faktori rizika koje ne možemo menjati su pre svega genetika u osnovi svih bolesti, pa i kardiovaskulnih bolesti. Genetika je osnova i tu ne možemo nešto mnogo učiniti. Još uvek, danas je moderna genska terapija u raznim granama medicine, u kardiologiji još uvek u fazi istraživanja, ali što se tiče pola, genetike, nekih socioekonomskih uslova života gde živimo, radimo, izloženi stresu svakodnevno u ovom 21. veku, to su neke stvari koje su neizbežne. Tako da ono što možemo menjati su ovi faktori rizika koje sam spomenuo, gde svaki pacijent na neki način i čovek treba da ima svest o tome i da na neki način sam sebi podigne taj nivo zdravstvene kulture. Sad ste mi dali šlagvort za mnogo pitanja. Kada je reč o polu, jel postoje neke statistike, odnosno podaci, da li su muškarci ili žene sa većim faktorom rizika, odnosno da li postoji veća stopa javljanja ili smrtnosti, čega već, čime raspolaže? Do perioda menopauze žene su u boljem položaju. Odnos toga akutnog koronarnog sindroma kod muškaraca i žene je u odnosu 8:1. Znači, 8 puta je češći kod muškaraca nego kod žena do menopauze i to se zna zahvaljujući protektivnom efektu ovih polnih hormona na taj zid krvnog suda. Kada posle menopauze se taj odnos izjednačava i čak prelazi na stranu, rizik prelazi na stranu žena. Znači, dolazi odnos 1:1 i onda su praktično u jednom identičnom riziku. Ono što nije dobro, što vidimo poslednjih godina, da se taj procenat javljanja povećao i naročito se pomerio prema mlađim kategorijama, što je ranije bilo nezamislivo da pacijent ispod 40 godina ima akutni infarkt miokarda, to danas viđemo na klinici, i što je posledica, kažem, svih ovih faktora rizika, jer u kardiologiji se faktori rizika ne sabiraju, nego se multipliciraju. Znači, ako neko ima tri faktora rizika, onda će šansa za neki koronarni događaj da mu bude 16 puta veća. Znači, ne sabiraju se, nego se multipliciraju i to je ono što se zna. Tako da, to je ono što nije dobro, što se mlađe populacije sve više zahvaćene, ali, kažem, taj nivo zdravstvene kulture treba da bude, da se misli o tome, ne treba ljudi da se plaše, ali, kažem, trebaju da imaju svest o tome da jednostavno takva je populacija i takva je sredina gde smo podložni kardiovaskulnim bolestima. Dobro, sad smo poredili polove, a generalno, kad uzmemo u obzir oba pola, koje su starosne granice kad je infarkt miokarda najučestaliji, od do? Kažem, nema pravila. Ranije se znalo, ranije pre 30 godina akutni infarkt miokarda je bila bolest koja je rezervisana za populaciju pacijenata preko 65 godina života. To se smanjivalo. Danas se zna da je preko 40 godina, znači ta grupa između 40 i 60 godina je poprilično velika. Ono što, kažem, nije dobro da ispod 40 godina života imamo pacijente koji su imali akutni infarkt miokarda ili neku kardiovaskulnu bolest. U priči o faktorima rizika pomenuli ste i krvni pritisak. Da li je, kada je reč o kardiologiji, opasan samo visok krvni pritisak ili je i nizak pritisak takođe nešto što se razmatra u kontekstu priče o faktorima rizika? Tako je, znači nizak krvni pritisak po najnovim istraživanjima ima svoje štetne efekte. Zato vas i pitam. Tako je, jasne su preporuke, poslednje preporuke za terapiju hipertenzije, odnosno visokog krvnog pritiska iz 2018. godine, kažu da treba pritisak biti niži od 140 sa 90, idealno ispod 130 sa 80, ali ne ići ispod 120. Znači, u samim preporukama Evropskog udruženja kardiologa se navodi da u terapiji hipertenzije ne treba pažljivo dozirati lekove da se ovaj pritisak drži u određenim granicama, znači ne ispod 120. Zavisnosti od kategorija bolesnika, kod starijih ljudi su kriterijumi malo blaži, znači kod njih se ide na malo više vrednosti tog gornjeg pritiska. Rizične grupe pacijenata, to su prvenstveno pacijenti sa dijabetom,
To je ovako najosjetljivija grupa kad su kardiovaskulne bolesti u pitanju, jer su najpodložniji komplikacijama i svemu onome što nose te dve bolesti zajedno. A na koji način šećer u krvi, da plastično sad objasnimo? Pa vrlo prosto, zato što oštećuje krvne sudove. Vrlo prosto taj visok nivo šećera u krvi na različitim patofiziološkim mehanizmima, da sad to ne objašnjavam, utiče na taj endotel, na taj zid krvnog suda iznutra i na sam krvni sud i oštećuje krvne sudove svih organa. Znači, kod dijabeta i danas se zna da u slučaju, ako gledamo grubo statistički, pacijenti sa dijabetom 6 godina kraće žive nego pacijenti bez dijabeta. Ali ako pritom imaju i kardiovaskulnu komplikaciju ili neki kardiovaskulni event, događaj, onda se ta dužina života smanjuje za 12 godina, znači još 6 godina. Tako da su to alarmantni podaci. Kad gledamo statistiku, to su istraživanja na velikom broju pacijenata, na hiljade pacijenata. Pušenje? Pušenje zna se da je faktor rizika i za mnoge bolesti, ne samo za kardiovaskularne, ali što tiče kardiovaskularnih, pušenje je broj 1. Znači to treba apsolutno izbaciti. Ali ima mnogo lekara i vaših kolega iz vaše struke koji puše i dalje zastupaju tezu o značaju zdravog života i bez pušenja, što bude malo kontradiktorno. Pa dobro, to je stvarno. Niste nepušač? Tako je, suština je da i na neki način i svojim primjerom trebate da date. Da, zato vas i pitam da li ste vi nepušač. Jer ako, kako reći nekom pacijentu da treba da smrša, vi imate recimo 120 kg, mislim to je malo jedna diskrepanca, ali kažem, treba voditi račune i misliti o zdravim stilu, o jednom zdravom stilu života. Šta podrazumeva zdrav stil života? Vi ste takođe u toj priči pomenuli fizičku aktivnost. Da li se tu misli pre svega na aerobne ili recimo i odlazak u teretanu može da bude značajan za moje stanje? Svaka fizička aktivnost ima svoj efekt na stanje. Ali što se tiče kardiovaskularnog sistema, aerobni način treninga. Šta to znači? Trčanje, pešačenje, plivanje? Pa trčanje, više, sve zavisi, recimo, ko je u kakvoj fizičkoj kondiciji i kako ko od naših građana, koji sport preferira, da li je u treningu, da li je bivši sport i tako dalje. Suština je da taj brzi hod se više preporučuje kada gledamo teoriju, jer zbog te mikrotraume zglobova i tako dalje, ali kažem, svaka vrsta fizičke aktivnosti u preporukama Evropskog udruženja stoji 3 do 5 puta nedeljno, 30 do 45 minuta, ali kažem, bitno je da ima neki stav o tome, da misli o tome i da sprovodi koliko god može, što više to bolje po meni. Tako da činjenica da fizička aktivnost ima povoljne efekte na mnogo sistema u ljudskom organizmu, ne samo na kardiovaskularnom. Dobro, znači tu možemo generalizovati da je svaka vrsta fizičke aktivnosti dobro došla za kardiološki status. Ali recimo ako imate pacijenta koji ima visok krvni pritisak, onda je taj anaerobni tip vežbanja kod njega u suštini i nepoželjen, kontraindikovan, jer recimo teretana kod pacijenta koji ima visok krvni pritisak nije poželjen. Upravo se tu ide na aerobnu fizičku aktivnost. Tako da ima tu modifikacije, treba slušati savete definitivno. Dobro, ali u kontekstu primarne prevencije, pa čak i u kontekstu sekundarne. Znači, pogrešno je mišljenje da pacijent sa akutnim infarktom miokarda je završio sa normalnim načinom života. Naprotiv, upravo mere rehabilitacije kod njega imaju ogroman efekat da se vrati na neki način stari put, neće u nivou koji mu lekar preporuči. Tako da i kod takvih pacijenata je rehabilitacija, čak i kod najtežih pacijenata sa srčanom slabošću, je indikovana fizička aktivnost, odnosno određeni vid rehabilitacije, tako da kažem. Da li se vi bavite sportom? Pa bavim se sada u ovim godinima rekreativno, a ranije profesionalno. Na koji način vi pristupate jednom pacijentu koji je, kao što ste rekli, ubedio sebe da je završio sa, ne sa svojim životom, ali sa mnogim poljima, kad se desi problem, kad se desi infarkt, kad ugradite stent ili pacemaker, da li ima i tog dela te psihološke podrške koju vi kao lekar pružate jednom pacijentu, da nije sve izgubljeno i da život ide dalje? Apsolutno, ali pogotovo u akutnoj fazi treba biti vrlo oprezan. U kom smislu? Birati reči, znači nije daleko toga da je gotov, da je kraj sa nekim
prethodnim načinima života, ali činjenica da svakom pacijentu u tom odnosu lekar-pacijent ne samo u samom tipu intervencije, nego i kasnije u toj verbalnoj komunikaciji je neophodno objasniti sve, ali ta verbalna komunikacija se ne počinje i završava istog dana, nego je proces koji traje, koji je dugotrajan proces. Znači i na samim kontrolama i kasnije tokom perioda rehabilitacije u slučaju neželjenog događaja je neophodno pacijentu objasniti i dati adekvatne smernice. Da li je to u pogledu načina ishrane, higijensko-dijetetskih režima, fizičke aktivnosti, na kraju krajeva i same rehabilitacije. Pacijenti, mi imamo odličnu saradnju sa Institutom Niška Banja, gde pacijente sa akutnim infarktom upućimo odmah na rehabilitaciju preko Zavoda za socijalno osiguranje, koji usmerava te pacijente gore. I ti pacijenti dobiju tačne smernice kako će i period rehabilitacije ići u narednom nekom vremenskom periodu. Tako da treba biti jednostavno uporan, disciplinovan, ali i uvek pun optimizma, jer, kažem, osnova svega je jedan dobar, pozitivan stav u životu. Jeste vi svesni kad su teški pacijenti u pitanju, kad su teški slučajevi, pa kad nekom spasite život, koliko poverenja taj pacijent ima u vas? Zapravo, da li ste svesni ne svoje odgovornosti, nego uopšte da ste za tog čoveka kome spašavate život ili ste mu spasili život u tom trenutku Bog? Da ste u tom trenutku neko od koga čoveku zavisi sutrašnji dan njegove dece, porodice i tako dalje. Kako se vi nosite sa tom vrstom odgovornosti? Ne samo medicinske, stručne, već i ljudske. Da li je to nešto što je veliko opterećenje za lekara vaše struke? Pa dobro, svestan sam te odgovornosti koje imamo pre svega prema pacijentima. Sad neko glorifikovanje nakon toga, mislim da je to u opisu našeg posla i da treba biti realan, barem sam ja realan, tako da vidim i moje kolege, mislim da treba, znam da u principu se aspekti razlikuju, nažalost i neko od nas, i mi smo bili pacijenti u nekim periodima svog života i znamo kako to izgleda, ali kažem, taj odnos lekar-pacijent treba da bude na nekom nivou, naročito od strane lekara, da se na neki način, kad se pomogne tom pacijentu, ulije i poverenje u pozitivan ishod. I meni je drago kad se sve to završi na jedan lep način. Tako da, kažem, taj odnos se nastavlja i kasnije kroz kontrole, kroz priču koja ide, kroz susretanje na ulici, u gradu u kome živite. I, kažem, lepo je videti pacijente na ulici kasnije koji su ovako, što se kaže, dobro prošli, ali, kažem, trudimo se da to bude uvek tako. Nastavit ćemo priču u tom smeru. Evo, imamo nekog na vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Predstavite nam se. Pozdravila bih vas i vašeg doktora. Hvala. I htjela bih nešto da pitam. Ja sam sa pritiskom 160 sa 100, ja sa tim pritiskom ustajem sa 90. Pijem nifelat, tri tace kompakt i vazotal uveče. Ja vazotal kao da ne pijem uveče. A ujutru 160 se stoji, ja ne znam, stvarno ne mogu da nađem mleka. Jedino kad popijem nifelat pola za 15 minuta, on meni skine pritisak. Vaše pitanje glasi, dakle? Moje pitanje glasi, ja bih voljela od doktora stvarno da vidim kako bih mogla, ja sam već jednom slog imala. Možete doći. Kako bih mogla ja to da se lečim? Volila bih direktno kod njega ako može, to neki lek da mi da. I da li smem nifelat da pijem? Dobro. Hvala vam na javljanju. Možete da dođete, ja obično ponedeljkom radim tu u specijalističkom ambulantu. Ovaj ponedeljak imam rad u sali, ali kažem, ponedeljkom možete da se javite, slobodno se najavite i primiću vas. Problem je u tom gradusu hipertenzije, visokog pritiska koje pacijentkinja ima, sa lekovima koje je spomenula, znači nije dobra kontrola krvnog pritiska i tu treba dodati još neki lek.
ili kombinaciju lekova. Sada se ide po novim smernicama na kombinaciju lekova u jednoj tableti. Znači, u jednoj tableti više lekova ili dodavati neki drugi lek. Leko je spomenulo da deluje dobro, on se koristi u kliničkoj praksi, znamo da se koristi za to brzo obaranje krvnog pritiska i ima svoje dobre efekte, ali za dugotrajnu terapiju bi trebalo korigovati kod nje definitivno, pogotovo što je taj gradus 2 hipertenzije koji pacijentki njima, znači nešto što naročito u jutarnjim satima. Obično se te cerebrovaskularne i kardiovaskularne komplikacije događaju ujutru. Tako da to se zna kao kad se pali mašina, tada skače krvni pritisak, ujutru su uglavnom taj porast tih neželjenih događaja se javlja ujutru i treba kontrolisati pritisak tako da vrednost krvnog pritiska tokom 24 sata bude u granicama koje su po vodičima trenutnim. Tako da treba promeniti definitivno terapiju. Može da se javi, znači stojim na raspolaganju. Znači ponedeljkom gde da vas potraži? U stari klinički centar. Deo mi kardiologija se nalazi na dva punkta, znači imamo u novom kliničkom centru. Kompletno intenzivnu negu, koronarnu jedinicu, stacionarni deo sa 56 postelja u stacionarnom delu. U starom delu kliničkog centra se radi taj program sa liste zakazivanja vezano za koronarografiju i za ugradnju pacemakera, ali imamo i dve specijalističke ambulante koje rade i prepodne i popodne. Kažem, neka se javi slobodno, nek me potraži, pogledaću. I može se i pozvati na ovu emisiju. Zahvaljujem još jednom gledateljki koja nam se javila. Imamo još malo vremena, ali ima prostora za još neko uključenje. 018 415 0703 u interesantnoj i kvalitetnoj temi vreme brzo prođe. Malo čas smo pričali o, između ostalog, vašem razvoju i u kontekstu te priče o vašem napretku, razvoju, progresiji generalno na polju kardiologije. Vrlo često pominjete profesora doktora Zorana Perišića, koji je nekoliko puta bio gost ove emisije, što u ulozi gradonačelnika, što u ulozi kardiologa. Pretpostavljam da je on jako bitna figura u vašem životu kada je reč o poslu, o vašem usavršavanju. To je jedan deo pitanja, a drugi deo pitanja odnosi se na to da li ima i onih koji na klinici danas uče od vas, za koga ćete vi jednog dana ili već jeste biti ono što je Zoran Perišić za vas. Nešto vam kažem, znači, od 2002. godine, kada je interventna kardiologija zaživela u Nišu, pre svega zahvaljujući profesoru Zoranu Perišiću, na neki način je i ta kardiologija svrstana, niška kardiologija, rame uz rame sa svim vodećim kardiološkim centrima. Jer danas, u 21. veku, je nezamislivo imati kardiologiju bez interventne kardiologije i tu je, pre svega, njegov lični trud najviše zaslužan. Svi mi koji smo učili od njega smo od samog starta bili na tom odeljenju. Frekvenca tih pacijenata je konstantno rasla. 2000. godine je recimo ugrađeno 16 pacemakera, prošle godine i preprošle blizu 600. Znači, to je ogroman porast i to najzaslužniji on za svoj, pre svega svoj entuzijazam koji je upotrebio za prepoznavanje, za viziju koju je imao tada. Mi smo samo preuzeli, nastavili, učili od njega i drago mi je što smo na neki način opravdali svo ono poverenje koje nam je tada ukazano. Danas mi na klinici imamo jednu kompaktnu ekipu sa jednim utemeljenim načinom rada koji je prepoznatljiv, kažem, svuda i u našoj zemlji i u Evropi. Ima dokaz za to su i neki sastanci koje smo i ovde u Nišu organizovali, da su vodeći imena iz interventne kardiologije došla ovde u Niš. Ono na što ću ja insistirati su mladi lekari, pogotovo na konto nekih novih metoda koje planiramo u budućnosti. Pre svega govorio sam i prošle godine o elektrofiziologiji. Ministarstvo zdravlja je načinilo prvi korak, opremilo tom početnom opremom klinički centar u Nišu, novi klinički centar. I ja se iskreno nadam da ćemo tu priču o elektrofiziologiji zaokružiti, pre svega dopunom tih novih aparata koji su nam neophodni da počnemo tu metodu i prijemom i novih lekara.
jer jednostavno taj rad u interventnoj kardiologiji i uopšte za tu novu metodu koju planiramo, pre svega zahteva dugogodišnju edukaciju i na neki način veliku žrtvu i tu trebamo, što se kaže, mlade snage da primimo. Dosta je i drugih lekara iz drugih centara učilo od nas. Pokrenuli smo angio program i ugradnju pacemakera u Zaječaru. Zaječar se sada firmisao kao veoma ozbiljan centar istočne Srbije kada je u pitanju interventna kardiologija, doktor Vlada Mitov i doktor Jolić. Zatim u Paraćinu se rade pacemakeri, zahvaljujući dobroj edukaciji ovde kod nas. U planu je da se pokrene, Kruševac je nabavio angiosalu, kreće sa radom, tako da su sve to na neki način i naši uplivi u ovom regionu i drago mi je što smo se pozicionirali kao referentni centar ovog regiona gde su i drugi učili od nas i gde će tek da razvijamo tu mrežu dobre interventne kardiologije i pacinga u Srbiji. A na kraju krajeva značajno je i za rasterećenje kliničkog centra u Nišu. Apsolutno, smo sad stvarno izloženi velikom broju pacijenata, velika frekvenca pacijenata iz celog tog regiona, sa severa Kosova i Metohije, tako da, kažem, ali svi pacijenti se primaju i sagledavaju na adekvatan način. Imamo još nekog na vezi. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan još jednom, predstavite nam se. Ljubica iz Prokuplja. Ljubica, je li tako? Da. Ljubice, hvala vam što gledate emisiju Život preko reda i što ste nam se javili. Pretpostavljam da imate neko pitanje za našeg gosta. Da, htela bih da pitam doktora. Ja sam pre 10 godine bila na koronografiju. Tada mi je rečeno da imam anginu nestabilno. Međutim, sada pre jedno 2 meseca kad sam bila prokupljena u ultrazvuk, aorta se širi iz korena. Pa me interesuje, a pijem lekove monizol, monopril, trimetakor, kornelin, konkord, to pijem od kardiologa. I sad interesuje me šta je to i kako, zabrinjava me ta situacija. Halo? Čujemo vas. Čujem. Odgovorit ću. Suština je, ne znam kakav je nalaz bio pre 10 godina, pretpostavljam da ništa nije bilo u planu da se radi dalje na koronarnim arterijama. Aorta je najveći krvni sud u našem organizmu koji ima svoje segmente, taj segment vezan za deo koji u grudnom košu sagledavaju kardiolozi i u slučaju proširenja tog segmenta se indikuje da li nastavak medikamentne terapije, odnosno uzimanje lekova ili na neka vrsta intervencije ili operacije. Bitno je redovno praćenje, naročito ako je taj segment aorte proširen. Ona ima korektnu terapiju ako je u pitanju to što ona priča, ali generalno trebaju tu u tom slučaju redovnije kontrole, znači jedan do dva puta pregleda ehokardiografskih, odnosno ultrazvučnih godišnje, na godišnjem nivou, da se vidi do kog nivoa je to proširenje. U slučaju da to proširenje prevazilazi neke granice, odnosno kriterijume koji su jasni kada je u pitanju i hiruška intervencija, ali kažem da ne pričam unapred, bitno je da Prokuplje ima subspecijalistu kardiologa, ima nekoliko kardiologa, tako da oni to mogu adekvatno da se gledaju i da upute u više centre ako dođe do tog nivoa da treba uputiti pacijenta. Pre ovog uključenja pričali smo o vašem zalaganju za nove snage i za one koji će vas potencijalno naslediti jednog dana na klinici. Koliko vam treba, da kažem, intuicije i kako izgleda jedno prepoznavanje dobrih budućih lekara, onih koji će o vama govoriti kao vi danas o doktoru Zoranu Perišiću? Da li na delu ili prosto... Nešto da vam kažem, znači, i kroz naš rad sa studentima medicinskog fakulteta ima tu jako dobre dece, jako dobrih studenta. Od samog starta, od samog perioda studiranja se prepoznaju i na neki način diferenciraju i dobri studenti. I to se vidi, ima puno dobre dece. Znači, ljudi koji su zainteresovani da li za rad na kardiologiji ili na nekom drugom mestu, ali kažem, puno talenata. Drago mi je što je i naša država to prepoznala i u poslednje vreme imamo zapošljavanje talenata. Mislim da je sad u decembru mesecu
To upravo kliničko centar bolje zna, 15 lekara mladih zaposleno po nekim kriterijumima koji su vidljivi, objektivni, validni i to je ono što je dobro, jer su svi oni dobri kandidati, dobra deca i to je ono što je ohrabrujuće, jer jednostavno bez adekvatnog podmlatka, bez prijema novih lekara neće biti ni dobre medicine ovde, jer je taj mukotrpan i pre svega dugotrajan proces edukacije novih lekara jako ovako težak i mnogo godina treba, naročito kad su ovako specifične grane kao što je kardiologija, interventna kardiologija u pitanju i dobro je da neko misli o tome, drago mi je što je, kažem, država počela da misli o tome i da zapošljava mlade ljude i svaka pohvala za takav potez. I naročito ukoliko uzmemo u obzir i samu činjenicu da teorija i znanje i čak i visok prosek stečeni na fakultetu su jedna strana medalje, a praksa... Ali tu se, kažem, sagledavaju se više činilaca, znači samo interesovanje i volontiranje i mnogo, mnogo, mnogo drugih kriterijuma. I sve to se uzme u obzir i drago mi je što su ljudi primljeni i, kažem, volio bih da bude što više. Imamo još nekog na vezi, bit će to poslednje uključenje danas. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Predstavite nam se. Ja sam iz Leskovca, Gordana. Htela bih samo da se zahvalim doktoru Tomici i njegovu mentoru Perišiću na izvanrednom sagledavanju zdravstvenog stanja mog sestrića Dušana. Želim mu sve najlepše u životu i radu i njemu i njegove porodici, samo tako neka nastavi. Malo je takvih dragulja u srpskom zdravstvu kao što su oni. Prijatno. Hvala vam puno na javljanju i ovo uključenje jeste zapravo zaista dobro uvremenjeno u ovu emisiju kao završnica i kao, da kažem, potvrda, a vaša, verujem, najveća satisfakcija za sve. Hvala puno na lepim rečima, šta reći. Prepoznali ste o kome je reč? Da, po veliki pozdrav. Kao što rekoh, ovakve priče, pomenuli ste malo čas da vam pacijenti i na ulici prilaze, zahvalnost, budu i potvrda i satisfakcija, ali i obaveza da nastavite dalje tako, da radite na svom usavršavanju. Apsolutno, ne planiram da se menjam. Tako da, lepa stvar kad vidite zadovoljne ljude, kad vidite nekom da ste pomogli u životu, mislim, to je svakako lepa stvar i drago mi je što smo na način koji radimo sa afirmacijom klinike koju smo pokušali da uradimo svih ovih godina, uspjeli da mnogim od njih pomognemo na adekvatan način i drago mi je što imate ovako lepih reči i kad gostujete u emisiji, a i na ulici, tako da obaveza da nastavimo na način koji smo do sada radili. Da li biste i svoju decu podržali ili možda savjetovali da budu lekari sutradan? Podržat ću ih da budu ono što žele da budu. Imaću moju podršku u svakom pogledu. Da li se bavili medicinom i nekim drugim stvarima. Imam dve ćerke, pokazali su afinitete za neke totalno različite stvari, ali kažem, imaću moju podršku u svakom pogledu šta god odluči u životu. Hvala vam puno na ovom gostovanju, doktore Kostiću. Ako se po jutru dan poznaje, bit će ovo dobra godina za emisiju Život preko reda, ali će biti dobra godina i za vas s obzirom na činjenicu da ste je započeli prestižnim priznanjem grada Niša. Još jednom hvala na pozivu, nadam se da je tako. Hvala pre svega gradu Nišu i građanima i kažem hvala i mom kolektivu za ovako taj jedan ljudski, profesionalni odnos koji imamo na klinici. Tako da vidimo se uskoro. Puno uspeha u daljem radu i napredovanju, to se podrazumeva. I na samom kraju ja ću se zahvaliti ekipici mladih žena koje su zadužene za moj izgled. Pre svega Miracle kozmetički studio, Trg Kralja Aleksandra, broj 2, 7. sprat, Niš, telefon 018-425-1-580. Uz profesionalno šminkanje, vrhunsku negu lica i tela, manikir, pedikir, masaže, tu su i najmodernije frizure
i nega kose, a s obzirom da sam već dugo njihov klijent, mogu da vam predložim ili Mezopen kada je reč o tim kozmetičkim tretmanima, neinvazivnim, je li tako, doktore? Neinvazivnim. Da, ali mogu da vam preporučim i voćne kiseline u ovo doba godine. Hit Fit, salon za elektromasažu, Bulevar doktora Zorana Đinđića, 2/1/1, telefon 060-664-4174, a Hit Fit na Crvenom Pevcu nudi vam kavitaciju, vakum, limfnu drenažu po cenama najpovoljnijim u gradu. Zakažite svoj tretman na vreme jer oni rade upravo po zakazivanju. Dakle, ukoliko ste lenji, onda posetite Hit Fit, lenji za fizičku aktivnost. A ukoliko niste, onda vam je adresa Kangu Fitness Center, teretana koja radi non-stop 24 sata dnevno. Pozivaju vas, vežbajte na vrhunskim spravama uz profesionalni kardio program Life Fitness Sprava, Trg Patrijarha Pavla bez broja, telefon 063-823-8096. Ja koristim njihove usluge u domenu primarne prevencije. Mogu tako da biram, jel tako? Tako da je moj izbor teretana, pa vam predlažem. A vidjet ćete na kraju spot, pa ćete se uveriti kako to sve izgleda. Manikir Plus, ulica Dušana Popovića 36, 069-239-0839 uz standardne usluge. Preporučuju postupak izrade proteza za urasle nokte. Ukoliko imate problem sa tim, cene povoljne. Manikir Plus u Nišu. I na kraju, kada je reč o lepoj frizuri, onda je tu frizersko-kozmetički salon Charm, Bulevar doktora Zorana Đinđića 1, telefon 018-536-467. Brzo i lako do idealne frizure, kvalitetni preparati, a cene povoljne. Ja im se zahvaljujem. Zahvaljujem doktoru Kostiću, koji je moj današnji gost, sa kojim sam započela ovu godinu kada je reč o emisiji Život preko reda, ali zahvaljujem i vama. Verujem da ste izvukli mnogo toga značajnog iz prethodnih sat vremena i kada je reč o nekim elementarnim znanjima i informacijama koje svi mi treba da posedujemo da bismo očuvali svoje zdravlje, ali svakako i kada je reč o nekim konkretnim podacima kojima smo mogli da potkrepimo našu predstavu o tome koliko je važna klinika za kardiologiju na kojoj je doktor Kostić i koliko je važno da učinimo sve što možemo da ne odemo tamo. Hvala vam što ste gledali ovu emisiju. Vidimo se za 7 dana. Započinjemo 6. godinu, verovali ili ne, ovih druženja. Uskoro ćemo to i obeležiti. Hvala još jednom i vidimo se. Prijatno.